Kad smo bili mali, voleli smo slatkiše i nismo se svađali oko čokolada. Voleli smo sve ljude i nismo se delili. Voleli smo da živimo i znali smo da živimo. Želeli smo mnogo, a sigurno smo dobili najlepše uspomene. Ovo je minut za vreme Kad sam bio mali i još sasvim mlada. Kad smo bili mali. Dan je počinjao uz budilnik, vikend uz iznoguda i piši briši. A umesto nekih kao velikih show programa, subotom i nedeljom uveče gledali smo Calcio, italijansku ligu. I hajde da ne zaboravimo ni Huga, ni tabloid, ni emisiju Nije srpski ćutati, naravno ni Telefakt, odnosno da ne zaboravimo Beka. Svega je bilo tamo, ok, osim naravno kiča. Danas ne znam koja je to velika televizija koja ima dečiji program, realno, mislim da ne znaš ni ti. A kako je bilo nekada? Da li se sećamo? Leteći globus, vozi autobus. I uvek nova mesta, nove priče svima nama otkriva. Tovariš globus, Vozi autobus. Beka televizija je njemu glavna stanica. Onda se odgleda film, onda se ruča, malo se izađe, a roditelji ostanu u stanu. Zašto? Da bi čuli najčudnije ljudske priče, naravno u biserima. Ti si Miloš, tako? Ne, ja sam Srđan. Kako ovde piše, ti si mi dao na papir, piše da si Miloš. U Milošu sam bio u Legiji stranaca, ovde sam Srđan. I da ne zaboravimo kvizove. Čuveni milioner i potpuno drugačija, najslabija karika. 9 takmičara i 5 miliona dinara. Da biste bili najjača karika, potrebno je da imate znanja, nešto malo sreće i dobru taktiku. A onda, bum. Po scenariju koji nije predvidela bukvalno ni Sandra Lalatović, da. Sećaš se sigurno, voditeljka karike je u pitanju. Beka televizija je ugašena. Ipak nas, nostalgičara i ljubitelje dobre televizije, nešto može i da obraduje. Ono što je najavio Dragomir Karić pre nekoliko meseci sigurno je dobra vest za sve one koji su voleli BK. Pokrećemo BK televiziju, kupili smo najmoderniju opremu, sada trenutno obučavamo vrlo mlade ljude, to su ljudi u negde oko 25 godina. Imaćemo novo lice BK televiziji, to će sigurno biti najbolja televizija. Definitivno. Sad ne znam kako će da izgleda nova, ali dok ne počne, tu je stara. Naravno da je se sećamo samo po dobrom, da je pamtimo kao što je to i govorio slogan, simbol dobre televizije. Kad smo bili mali i sutra u 10:10 samo na Radio 3.